obilazimo svaki put Okle, Okle. Svaki dan dolazi to. I obilazimo, mi ne provocira nijedan. Ali vi ste normalno postupili, on je kriv. Nije tačno. Mlađi smo njega 30 godina, što bi se svađao s nama. Ja ne znam ko ste vi. Znate li da ne znam ko ste vi? Ali mi obilazimo. Svaki mi dan dolazimo sađu. Svaki mi dan dolazimo. Nije, ljudi, pravi šta. Mi ne znamo ko ste vi. Ja ne znam ko ste vi, ne znam ko si ti, čovječ. Ovo je moje imanje, ali samo mi kaže što svaki dan dolaziš. Obilazimo, imamo pet krugova, obilazimo svakoga čovjeka, ja ne znam ko ste vi, ne provociramo, u čemu je problem? Problem je u tome što se došlo na moj imanje. Dolaze li ti drugi aktivisti? Dođe, ne može niko da dođe. Znači vi zabranjujete, ja ne znam ko ste vi, zabranjujete ljudi, staviš taj telefon. Znači to je ta kultura. Snimaš, snimaš mene, mene snimaš. Tako. Pazi. Mene da snimaš, čekaj da vidim. Slobno snimaš ti. Daj da vidim.